1-2. Evo ga mali Vukota u liftu. I njegov debeli tata. Gledaj tamo, ajde. To je mali Kajo. Palec. Stigli. Nisam istisno. Na što ja ličim od nespavanja od raznih stresova. Evo be, evo idemo jedan. Imamo još bolje u šušku. Ajde. Vozimo se vozom kao pravi glodari. Nisam se vozom vozio 20 godina. Međutim, sada je sve na neki način uređeno je mnogo bolje. Tako da, evo imamo ovaj lift. Ako radi ovaj lift, malo sutra. Kao Žika Andrić. Jo! Tako da smo isprobali naše železnice. Evo vidite. Ćao, čao. Nadam se Vuko da dobije svoje prvo delo. U plavoj kraljevskoj bojici. I evo vidite. Puste i maglovite ulice grada Chicaga. Tako da, šta? Yeah! Uđi lekon. Jo. Ovi vozovi stvarno funkcionišu besprekorno. Tako da, preporuka za sve playere koji žele da osjeti železnički saobraćaj. Da dođe malo da se poziva, provoze u našim vozićima. I funky Pazova krug. Dogovaramo dan. Ovo ima vozni kriminalac ovde. Ali naravno na bateriju. Funky Pazova krug, dogovaramo Daniju.